Veliki pozdrav, dobrodošli na novi live, kao što vidite po naslovu, opet sam podamio ruku, zato što sam, eto. Kao što sam debil, jebeno. Kao što ste debil, ko ja? Onda nema većeg, šta? Ha. A leba moj. Leba me. Pa ne znam, ne znam što ti sam drugo. Koliko levelski poen, ne znam. Au, vrati se. Sinem live. Koliko levelski imam kurčin, ne znam, to veliko. Labe mekani. Što laž? Čuj. Šans nije čovjek je lomio. Kako je bilo da smo labi? Brate, kako se ja... Razumete da ja moram malo da smanjim, brate, ovo. Da se slabije čujem, da mi ne zuju pozeni. Brate, kako se ja... Razumete da ja moram malo da smanjim, brate, ovo. A čuva se dobro, brate, ala, šta kenjaš? Marš u pičku. Ovaj moj drug se, brate, čuje dobro pozadnje. I ona, brate, kinja. I ovaj moj telefon. Brate, meni je... Meni je polomljen telefon. Ja sam polomio telefon, ja sam papu sam polomio. Daj to vama, mama. Mamut. Ovdje ti. Ti si lebovska kenjalica. Jao, lava se zoveš, majke bože. Jao, ja sam viršila. Ne, vjače! Ljudi, nešto sam podesio u OBS-u, tako da sada ne baguje, nema toliki delay. I ovaj, ne laguje toliko. Tako da, GG. Sad ću da podrgnem u zdravlje za vas. Pogledaj, molite Laura naslov. Majke mi sam polomio ruku, brat, igra mi... Glizi lab, po tebi glizi... Slušaj ovo, ovo. Glizi lab, po tebi glizi. Ko je to napisao? Drugarica. Iz Hrvatske je. Ja sam zvao na YouTube glizi. Viš, inspekt glizi. Glizi lab, po tebi glizi.
Ne razumeš me. Ovo je moj drug, brate, ne razume. Ja, smije se nasilu. Lebe, menkani. Ali u pet igramo, si čuo? Ja moram pa patike da bođe. Glizi, lepo tebi klizi, Laura, moj kurac je na tebi. Aaaa, kako ja znam. Sad će da me blokuje, majke mi ti kaj. No cap, izvini. Malo sam se udario u mozak kad sam pao. Ma žiži, vratio sam se. Laura, moj... Kurac... A tvak. Arsić ću doći ti kažem. Moram da se ljudi mutam da se ne... Evo me. Drug će ti pljunut ku... Aaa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 
To te bi rekla. Meni? Da. Pa druga će ti bljunuti kuga. A smeo si se, odmah kad je nešto. Šala mala, brate, on se naljutio, ja crknem od smeha. Znam bre da se šalje. Kaže, sve je šala. Šala je da sam te jebo, what the fuck, izvini Laura, tvoji roditelji to čuju pozadini. Jaka sam cringe. A napiši još nešto smešno se cepam, ovo sam stvarno. Hoću nešto smešno da očekujem sada. Uj, ja tebe odvela slučajno, daj mi to vama. Lala siso, joj mala. Iii, lala sisa, joj mala. Šta? Lala sisa, joj je mala. Razumeš? Sisa, joj je mala. Lala, ti si kraljica, brate. Lala, alo. Rekao si smešno. Vapa, meni je smešno, ti sisa mala. Vote. Čekaj, šta ću te vedem? Izvini, Lala, mnogo je cringe. Rekao si smiješno. Pa, zašto si napisala? Tebi možda nije, meni jeste. A smiješno je iskreno, Lala, sisa joj je malo. Lala, sisa. A ne, ovdje si takav, ona je još devojčica. Devojčica je malo. Devojčica. Da. Tu, juri me policija. Zašto? Lala, sisa ti je mala! Jebo te mi mala. Ljudi, on će mi prinese kugu, majke. Reka si, napiši nešto smješno o sebi, ali nikad ne piši, mislim, ne daj mi da ti tako mala. Mala, starija od tebe, retarde bolesti. Koliko? 12 godine. O, uzruze. Lal, nikad ne dam svoj identitet, nežijač. Sigurno si glupa, s obzirom da imaš plavu kosu, odala si identitet. Aaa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 
bijel, crno. A jebem ti sisu i kugu, beži. A u crni mi prsti iz... Curi mi krv iz prsta. Kako to? Prvi nije nego sam otkida kožu. Lala, ajde zabav, zajeba, daj i ovim ljudima ti jebu. Vota! Vota! Fuck! Rekao sam daj ovim ljudima te jebu, šta je meni, majke mi bože. Glizi i drugo otišli u strip klub. Brate, mi jesmo, ja, on igra GTA, ja sad igram GTA umjesto njega, ja idem u striptease klub, gle. Glizi i drugo otišli. Jesmo, u striptease smo GTA.
Gle, pročitaj poruku, molim te. Glizi i drug otišli u striptiz klub, ali rimuje se. Pa Glizi dene. I drug i otišli su u striptiz klub, ali rimuje se. Evo ti. A on ima isto pumpu, da, pušku. Ko? Pa taj je unutra radnik. A šta da uzmem sada kada uđem? Ne, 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 da uđeš. Kada dođeš do njega uzmem pušku. Nemoj da ga udaraš, Jović je... Pusam i kurac. Tuče me! E, moram da je. Ne, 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 ne. Šaj, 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 šaj. Nema da budara. Ha, ha. Ajde, Laura, još nešto smeš. Ko te jebe? Tebe! Mene jebe dr neko. What the fuck? Šta? Galaxy drugi. E, nešto bilo! Kad glizi prdem svijetce. Ne, ovo se ne rima. Brate, to i mi govorimo za našeg druga školi, kad Vasiljević prdne ceo svece. Kada Lala prdne ceo svece mrdne, to su svako ime rimuje. Kada moj kurac prdne Lali na pička se urne, ne! Evo ti ga ne! I mi znamo da rimuje. Ja znam da rimuje. Alo, sad moram da nađem ovo. Imaš još pola sata. Ok, čekaj. Kada la... Prodavnica, brate! Prodavnica! Čuti, debilčino. Lala, sisaj... sisaj... Šargarep... What? Ona ne zna šta šargarep, tako da mogu da kažem da sisaj šargarep. Pa to... Ej! Ko je ovde? Nek se javi. Igram fort. Koliko jadno. Brat. E me čuje neko? Pa ti se okreni pa vidi. Vidi. Nije ništa pisao, samo što sam pao dole, nešto ovo praviš kreativ. Reci nešto smiješno.
Ajde. Lala. Čiju ikonu držiš na zidu? What the? Va, koliko se primiš, sorry. Pucaju mi jaja. Od sada sam family friendly. Si čuo? Zna, uglavnom ljudi puca mi kurac. Alo, što se desilo? Samo ću sam jes. Da. Dobre. Pokupio sam. Si uzao pare? Jes, da. Sad bežim. Lala, sve je ovo bio makro. Ovako ja stvarno editam. What the fuck to sam. Ma boli me levo ovo. Ali možeš neka prodavnica ili je to jedino? Ne znam. Ajde Lalo, brate, nemoj da me zezaš da si se naljutila što sam ti rekao da te jebem. Ne žeđ. Mislim, ja bi se naljutio na Kepel. Opet, jebat ćete neko kad porastiš. Oh. Vidi, to ja radim, gledaj mi leške. Vidiš, ja ovo radim. Pa šta onda kenjaš? Brate, njemu to otkriće. Damn, bro! Alo? Graške? Alo, graške iz debil? Ne reč. Graške iz peder. Aman, graške! Znaš ko je onaj Gašić iz treće tri? A? E pa ja igram sad sa njim. To je iz peto tri. Aaaa, Slovenija, goniđi, vava.
Пичков зу. Şileg ve Nadin, Şileg ve Namum. Ne için adam? Ben ne daha?